I veliki pozdrav svima, dobrodošli kod Ćaleta u novi klip. Danas pravimo gaming konfiguraciju, ispadne negde oko 400 evra, s tim što sam jedinu komponentu polovno uzeo, to je grafička kartica. Kao što možete vidjeti, mi smo na sajtu EMI i ja bih vam preporučio ovaj sajt zato što su stvarno najpovoljniji od svih i imaju stvarno dosta dobrih komponenti, ne samo kompjuterskih, nego i svašta nešto. Ali nećemo sad o sajtu, sad pravimo gaming konfiguraciju. Danas sam vam spakovao jedan solidan gaming računar i sad ćemo da prođemo sve komponente koje sam vam pripremio. Znači imamo ovako RAM memoriju, dugo nisam gledao cenu komponenti i vidim sada da je dosta pala ovaj cena RAM-a, DDR4 naravno, novija generacija, 3390 dinara, 4 GB i radi na frekvenciji od 2400 MHz ekstra. Znači treba će nam dva štapa da bi bilo 8 GB. Što će biti sasvim dovoljno za gaming u 1080 rezoluciji, znači Full HD pičimo. Matricu sam izabrao prema procesoru koji hoću da uzmem, tako da uzeo sam ASRock AM4 5990 dinara i podržava Ryzen procesore. Maksimalna količina memorije je 32 GB DDR4 naravno. Znači uz ovu matričnu ploču ide nam procesor Ryzen i uzeo sam Ryzen malo jači, Ryzen 3 2200 G serija, klok mu je na 3.5, cena mu je 12.990 dinara, ima 4 jezgra i 4 treda, što je ekstra, super, za ovu cenu stvarno je fenomenalan. Dobijete garanciju 36 meseci, potrošnja 65 W. Znači, odmah, pošto je mala potrošnja, uzet ćemo kućište Rino 500 W, pošto je mala potrošnja procesora, znači neće nam trebati neko jako napajanje, onda sam izabrao kućište zajedno sa napajanjem. I cena kućišta sa napajanjem je 2390 dinara. Mnogo je pala cena SSD, 2590 dinara. Brzina upisa mu je 380 MB po sekundi, a čitanje 530, znači ostala nam je grafička kartica. E sad, kao što sam već na početku rekao, uzet ćemo polovnu grafičku karticu zato što smatram za te pare novu da uzimate, ne možete tako dobro da uzmete. Znači, grafičku karticu sam gledao na sajtu Kupujem Prodajem i tamo sam našao RX 570 4 GB za 12.000 dinara u garanciji. Test ove kartice imate na kanalu Balkan Teka, dečko je odradio savršenu recenziju kartice. Sad ćemo da vidimo FPS u igrici Prey. Znači sve je podešeno na Full HD, sve je na high, znači evo ga FPS 113-110. Najumiljenija igrica kod svih omladinaca je GTA 5. Full HD, znači FPS se vrti oko 67-70. Sve leti, sve glatko ide. Znači svaka čast za Balkan Tech, ako ga ne pratite, zapratite ga, dečko stvarno ima odličan kanal. I sad ćemo da pogledamo da li ima bottlenecka u ovoj konfiguraciji. Znači imamo Ryzen 3 2200G i imamo Radeon RX 570, dva štapa po 4 GB RAM memorije i da imamo calculate. Pazi ovo, 0.003%, znači ništa. Ova grafika i ovaj procesor zajedno rade savršeno, tako da smo u boli, znači vrh, od ovoga ne može bolje. Zaboravio sam cenu svih ovih komponenti, a ona iznosi 42.740, znači negde oko 400 evra. Znači, gaming kompjuter, sve novo sem grafičke kartice, ali koja je u garanciji 400 evra. Nadam se da vam se svidao ovaj klip, ako jeste podržite ga lajkom. Veliki pozdrav od Ćaleta, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!